Lola i Mila. Pobuna zgužvanih papira. Kao i većina devojčica, i Lola i Mila su volele da crtaju. Iako im to nije uvek išlo. Moram iz početka. Toliko su papira trošile da su mama i tata sazvali hitan sastanak. Pa šta ako trošimo previše papira? Kako pa šta? Jel znate vi od čega nastaje papir? Od sveske? Ne, papir nastaje od drveta. Od drveta! Da, i zato ne smete uludo da ga bacate, jer tako nestaju šume koje su veoma važne. Jasno? Ali nije bilo jasno. Da sveska nastane od drveta nije nego. I dok su se Lola i Mila bunile protiv mamine i tatine priče, u njihovoj sobi spremala se jedna sasvim druga pobuna. Sad, opkolite ih! Šta? Da li znate koliko je šuma posečeno? Koliko je životinja izgubilo dom? Koliko je manje kiseonika? I sve to jer vama ne ide crtanje. Tome mora da se stane na put. U napad! Spasile smo se! A ko će njih da spase? Ti idi slobodno ako hoćeš da te pretvore u knedlu. Kakvu sad knedlu? Jaoj, ako od drveta nastaje papir, zašto od Mile ne može nastati knedla? Ali u pravu si, moramo da pomognemo. Znam šta ćemo. Želimo da čujemo vaše zahteve. Želimo da pomognemo. Neka predstavnik istupi. Joj, kako sam ja izgužvana. Ja ne mogu da verujem. A kakvo sam drvo bila, kad bi me opet neko posadio. Loli i Mili je odmah bilo jasno da je ovaj papir nastao od jedne veoma žalosne vrbe. Ali im je bilo jasno i šta treba uraditi. Ako od drveta nastaje papir, možda i od papira može nastati drvo. To naravno nije bilo moguće. Zato su Lola i Mila rešile da popričaju sa još nekim. Ako nešto želim stablom celim, to je da dok nebom lete irvasi, pa meni vise ukrasi. Šta? Ukrasi! Ukrasi vise na jelci kao listovi na drveću, možda će to uspeti. Naravno da ni to nije uspelo, jer list papira se ne može pretvoriti u list na drvetu. Osim u crtačima možda. Ja više ne znam šta da radimo. A zašto se ne posavetujete sa nekim starijim? Sa hrastom, na primer? Pa zato što ne umemo da crtamo hrast. Ne morate da ga crtate. Papir na kome sam ja i tako nikad nije bio jelka, već upravo hrast. Samo me obrišite i eto ga.
me to uznemirava. Nisam čuo živu reč još dok sam bio živo drvo. Tada je na meni bilo mnogo živog sveta. A sad sam samo džangrizavi papir. A niko ne živi na džangrizavom papiru, jel? Osim loše nacrtanih jelki ponekad. To je to! Moramo opet da naselimo živi svet. Ali koji živi svet? Vama kad se priča, to je kao da pričam sa drvetom. Možda na svetu i postoji neki pas koji živi na drvetu, ali ja sam pričao o bubicama i ptičicama, jel? Izvinite, mi se samo trudimo da pomognemo drveću. I šta sad da radimo? Otkud ja to znam? To morate da pitate drveće. Ja sam samo džangrizavi papir. Gospodin Drvorad će možda znati. Izvinite da vas pitam, gospodine Drvorede. Sada sam Drvorad. Od kako je cela porodica posečena, više nema smisla da se zovem Drvored. Kažite, šta vam treba? A onda su mu Lola i Mila objasnile kako su im se papiri obratili. Mile moje devojčice, vi imate tako bujnu maštu, ali očigledno imate i savest. Savest? Da, jer to što vam se obratilo nisu nikakvi papiri, već upravo vaša savest koja vas grize što trošite previše papira. A, to smo čuli 100 puta i od mame i od tate. Ali šta treba da uradimo? Da prestanemo da crtamo? Nikako, ali razmislite o ovome. Ne bacate odmah majicu kad je isprljate. Ne menjate ni prijatelja kad se jednom posvađate. Ne. Tako uradite i sa papirom, jer to na stare hartije sačuva čak 17 stabala. Zato odvajajte stari papir kako bi od njega opet nastao nov, umesto da se seku nova stabla. Hoćemo, gospodine Drvorade. Hvala vam na savetu. I tako su Lola i Mila dobile još jednu lekciju o reciklaži. I ne samo to. Pored starog gospodina Drvorada zasadile su nekoliko sadnica, nadajući se da će od njih opet jednog dana nastati ceo drvored.